Ja bih svakako upisala slikarstvo, sigurno, jer baš od detinjstva je to bio moj jedini san. Imao sam u opticaju da upišem i neke druge fakultete koje sam išao da i pogledam i da se raspitam, ali prosto odgovarao mi je pristup i program ovde. Slučajno sam naišla na ovaj fakultet, čula par priča, dosta pozitivnih komentara sam čula, profesori su bili jako prijatni na upisu, prijemni je bio onakav kakav mislim da jedan dizajnerski fakultet treba da ima. Gajim ogromnu ljubav prema umetnosti i to je bila moja odluka koja je godinama tako bila tu, eto, i ostvarila se na svu sreću. Konkretno mi se najviše dopalo što su jako male grupe i znala sam da samim tim što nemam prediskustvo iz srednje škole, mi je potrebno da imam profesore koji mogu da se posvete meni i mojim konkretnim problemima. Dobila sam i zapravo mnogo više nego što sam očekivala. A ključ toga leži u profesorima, pre svega, i njihovom iskustvu. Oni su dosta tu da nam pomognu za sve što treba, mi možemo u svakom trenutku da se obratimo njima, ali generalno sloboda i pomoć istih tih profesora u tome da mi pronađemo sebe. Naprimer, postavljanje izložbe do raznih nekih snimanja, projekata, učestvovanja, volontiranja, prosto meni lično znači što profesori imaju želju da nam prenesu još neko dodatno znanje van toga što je predviđeno planom i programom. A opet i društvo, zato što ovdje imamo ne samo slikare, nego imamo i glumce, i kostim, i svašta nešto još sa strane, što je proširilo neke moje vidike. Vrlo različiti ljudi su pod istim krovom, što je vrlo zanimljivo. Mi se družimo i sa slikarima i sa ljudima sa grafičkog dizajna, game arta, kostima. Kostimom se ne može svako baviti, jednostavno moraš imati strast za to, želju za to, volju za to i kreativnost, da se ne izgubiš u tome i da želiš to da radiš. Tako da iskreno, po meni bitno je to školovanje, da se prođe kroz to iskustvo. Svako koga interesuje neka kreativnost i koji ima to nešto u sebi što ne može da iskaže drugim ljudima, mislim da treba da upiše ovaj fakultet, jer generalno je okruženje takvo da možeš dosta da ispoljiš tu svoju kreativnost. Ta neposrednost između nas studenata i profesora, njihova dostupnost, komunikacija koja je bila stvarno odlična i normalno druženje na fakultetu sa mojim kolegama. Male klase koje jednostavno funkcionišu kao porodica i tu ima i svađa, i sreće, i tuge, i radosti. I to je ono što je u stvari i gluma, to je taj život. I mislim da i ovo mesto koje će najviše da pruži zapravo i neko iskustvo i znanje, kako uopšte uspeti? Posavetala bih devojke koje su po sebi pronalaze u tome da ne izgube sebe, da ako znaju da to žele, da samo guraju sebe ka tome. Crtaj koliko god to ne izgleda dobro, crtaj, svaki put će biti sve bolje i bolje. Bitno je da se trudiš, da nastaviš da radiš, slobodno ši, koliko god loše izgleda. Gledaće bolje, bitan je taj proces i rad. Da imamo svoj lični izražaj, da imamo svoj lični pečat, a profesori ovde nam u tome mnogo pomažu.